Marijane Živkoviću, dobro se vratio u Pirot. Možemo na Titija. Da, tamo vam posla do bolje vas našao. Da, dobro. Dakle, ono što je teško novinaru na prvom treningu da pita trenera je to što mora sačeka. Znači, prvi trening je više simboličan, počinju pripreme, nikada se na prvom treningu nema onaj broj igrača koji je potreban i tako dalje. Ali ono drugo mogu da te pitam, a to je vratio se u Pirot, želje su velike, očekivanja naša su velika da se Radnički konačno vrati. Šta te povuklo, šta je odlučilo da se vratiš, da tako kažem, kući u svoj matični klub, ali ovoga puta sa pravom diplomom, video sam sad i na treningu sa nekoliko godina iskustva, druženja sa poznatim ljudima, rekao bih da se vratio bogatiji, da je ovo neki novi Marijan Živković. Ja znam da tvrdoglavost nije vrlina, zna da bude mana, međutim ja je posjedujem i u ovom slučaju me to motivisalo, ako mogu tako da kažem, taj inat da dam moje najbolje što mogu Piroćancima, mojim Piroćancima i fudbalskom klubu u kome sam poneko osjećam da sam dužan ostao. Sad, ovih nekoliko godina školovao se, družio sa tvojim bivšim klubskim drugovima, poznatim imenima, sad si bio na evropskom prvenstvu. Šta je to što si stekao na ovo? Iskustvo je nešto što je nepreslušni izvor. Tako je, to se ne dobije u knjizi, to se dobije na terenu. Tako je. U knjizi dobijamo neke druge zanatske stvari, ali to iskustvo ipak treba da se odradi ovde na terenu. Svakako da je i ta Češka i ta škola pomogla, meni bar pomogla, i to izuzetno. Sad, da li će to se vidi na terenu, ja se nadam da hoće. U kojoj meri će zavisti od tebe, vidjet će se, mnogo toga će zavisti od tima. Koje je tvoje poimanje? Ja znam za neke ljude, iskusne trenere koji su tvoji na neki način idoli, ali koje je tvoje poimanje fudbala? Vidim danas i tražio da se igra brzo, da se igra do igrača i tako dalje. Ove godine su ti pomogli da razumeš, ja bih rekao, do kraja savremeni fudbal. Pa da li smo ga razumeli, ne znam, mi gledamo svi taj neki evropski fudbal vrhunski i težimo ka tome sad. Da li ćemo uspjeti, to je moja ideja, da se što više približimo tom fudbalu koji zahteva normalno izuzetnu agresiju, brzinu i vrhunsku tehniku. Da li ćemo mi to uspjeti u ovim uslovima, sa ovim kadrovima, ja se nadam da hoćemo. Kako ti razmišljaš kad je fudbal u pitanju? Ko ti je najbliži i od trenera i od načina igre? U domaćim okvirima Miloljub Ostojić. On je na mene najveći utjecaj imao tokom igračke karijere, a nastavilo se i tokom trenerske igre. On slučajem je sad i mentor na pro licenci, tako da mi njegov stil igre je nekako najpribližniji, gde ima dosta duela i izuzetno jak ritam u utakmici, koji nameće moja ekipa, ne protivnik. Teško je. Što podrazumeva dosta trčanja u mojoj ekipi, dosta trčanja i dosta defanzivne jake igre. Ne mislim defanzivna da se povučemo pa igramo, nego defanzivna u prostoru protivnika. Ovde ćeš imati tehničke uslove. Izabrao si svoje saradnike. Ovo što si nasledio, to je 23 igrača, dosta mladih, talentovanih, ali još uvijek nedozrelih. To su lepe jabuke koje treba da sazru. Ovom timu će, neću da sugeriram, sigurno biti potrebno još po nešto. Ne bih ni ja posle prvog treninga, tek smo odradili... Tako je, zato sam i ono na početku rekao. Ali ovoj deci koji se vidio... Ima interesantnih stvari, to je neosporno. Interesantnih da će i biti i dovoljni za neke naše ciljeve koji još nisu postavljeni, kako bi trebalo. Normalno očekujemo da u sljedećih 4 do 5 dana, što je pre moguće, da se ta ekipa izanalizira kako valja, da bi znali da li treba i kakvi igrače dovesti ovde. U svakom slučaju ima interesantnih domaćih igrača. Sad ono stereotipno što pitaju novinari, kakav je plan? Joj, plan mi nismo definisali još iz razloga što ja slabo znam ekipu Radničku. Gledao sam nešto, ali to nije dovoljno da se donesu neki ciljevi i zaključi. Čak i ovo nije ovaj Radnički iz prošle sezone. Ne, ja znam da je otišlo za sad 4 do 5 igrača iz prve postaje, konkretno Momić, Dimitrov, Toti, što mi je izuzetno žao, što je on otišao, pošto sam u njemu stvarno vidio jedan vrhunski talenat. Ako je otišao, u stvari, zvanično još niko nije, sem Ivanova štopera, niko nije još dobio ispisnicu. Da, i Momić kažu da je po Americi. I Momić, mislim da je otišao na koleđ Amerika i isto
mislim da će to biti veliki hendikep za ekipu Radnička. A šta je sa Stamenkovićem, golmanom Perićem? To definitivno ili imaš kontakt s njim? Stamenković je definitivno napustio, sa Perićem smo u fazi pregovora da ostane još jednu sezonu. Da li si već po Beogradu nešto pregovarao, imaš li u glavi, ne imena, ali možda neke formate igrača? Pa ne, još formate ne, zato što ne znam još od ovih klinaca ko će da iskoči, da ne bi duplirali mesta i da za domaći igrača... Zaustavljamo, da. Tako, razvoj domaćeg nekog igrača. Mislim da će mi trebati ono nedelju dana nekog rada da se vidio šta nam nedostaje, pa ćemo po tome da tražimo. Svakako nekih kontakata imamo oko nekih igrača, prvenstveno iz regiona. Kako će se raditi sad ova prva najteža faza? Dva puta dnevno ili kako ide? Pa sad, u većini dana je dva puta dnevno, međutim imamo negde i slobodnog dana, čak i dva vezana slobodna dana. Ipak mora se voditi računa da se ti igrači ne pretreniraju. Što je mnogo gora stvar nego da su neutrenirani. Do sad smo gledali fudbal na televiziji, sad čekamo da konačno vidimo fudbal ovde. Kad bi mogli da vidimo neku prvu utakmicu? Ili će tvoji da odigraju na dva gola? Pa najverovatnije će moj prvo da odigra na dva gola, mislim da još nisu spremni, da ne bi rizikovali suviše sa nekom utakmicom. Momci su željni dokazivanja i onda možda i pružaju više nego što realno mogu u tom trenutku, a to znači da bi mogle se povrede. Tako da bolje da mi to primirimo za početak, da tako kažem, da ne bi se igrači spovređivali. Maki, tvoja fudbalska priča je veoma interesantna. Mi Piroćanci smo emotivno vezani i za tebi, i za Lokije, i za Batu i tako dalje. I drago nam je kada se vraćate u Pirot i kada ste ovde. Tako da verujem da ćemo svi zajedno ponovo vratiti onu snagu koju Radnički nekad imao. Ja to iskreno želim i ja sam sa rukovodstvom, sadašnjim trenutom rukovodstvom, to je pričao. Nemoj da se odrećete lako nekih i trenera i igrača, bivših igrača, zaslužnih koji uvek mogu da pomognu. I Marijan Živković konkretno, i ako nije u Pirotu, uvek može da bude uz Radnički Pirot. I Jovan Stanković. Tako, apsolutno, i Rade Manić, i Jovan Stanković, i dosta, i Nikola Đuržić. Mislim da se neka rukovodstva ranije mnogo lako odricala nekih ljudi koji su i dalje mogli, iako ne fizički prisustvom ovde, mogli su da pomognu mnogo Radničku. Nadam se da to više neće da se desi. Marijane Živković, na zadovoljstvo Piroćanaca, dobro se vratio kući. Bolje vas našao.